koje bih želeo da vam kažem jeste, dakle, šta vi dobijate uopšte kao student u Republici Srbiji. Ja se sećam, pre tačno 15 godina, dakle, bio sam brucoš, kao i vi, u situaciji, sedeo sam u amfiteatru Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu i obraćali su nam se uvaženi profesori, prodekani, dekani, govorili su nam o tome da smo mi sada akademski građani ili barem da smo na putu to da postanemo, da to nosi sa sobom jednu dodatnu odgovornost u našem životu, ne samo u našem profesionalnom, već uopšte u društvenom. Ja to tada nisam shvatao, u principu sećam se da sam sedeo u klupi i gledao okolo ko je sad tu sve sa mnom u tom velikom amfiteatru, da li ima možda neka zanimljiva koleginica s kojom može posle se ode na kafu ili tako nešto slično, ali nisam dakle razmišljao o pravu kao nauci. Možda zato što sam ja njega upisao tek da bih nešto upisao i verujem da tu ima isto ljudi kao što sam ja sada među vama, a verujem da ima i oni koji su upisali diplomatiju i bezbednost baš zato što ih interesuje. Međutim, u toku studiranja jednostavno kroz kontakte sa profesorima, kroz kontakte sa kolegama koji su se tu našli sa mnom na istom poslu nauke, shvatio sam da je to nešto što je neophodno za mene. Ne samo u smislu pravne nauke, nego u smislu jednog iskustva životnog koje će mi omogućiti da bilo koji posao koji kasnije budem radio u životu ili bilo koju socijalnu aktivnost mogu da učinim mnogo spremnije i kvalifikovanije nego neko ko nije fakultet završio. Fakultet jednostavno vas uzdiže socijalno u odnosu na ostale ljude u našem društvu. To je nažalost tako, to je jedna privilegija koja stvara društvenu raslojenost. Ali, u tom smislu, dakle, vi ste opet privilegovani. Ne samo što ste studenti Fakulteta za diplomatiju i bezbednost, nego što ste uopšte studenti. I nadam se da ćete uspeti da završite fakultet i da ćete tu privilegiju isteći da biste mogli posle u svom životu da se sa njom kroz život, dakle, nosite, jer znam da nije lako. Naša zemlja se tržišno ne kreće u dobrom pravcu, poslovi se teško nalaze i konkurencija je jako velika. Mnogi od vas možda su već počeli da rade i osetili su kako to izgleda na tržištu rada. Zato iskoristite, znači, svaku moguću opciju koju moj fakultet nudi u smislu povećanja vaših društvenih skillova, eto da tako kažem, da upotrebim tu modernu reč, vaših društvenih sposobnosti, komunikacije sa studentima, kolegama, komunikacije sa profesorima, učenja predmeta ne radi polaganja ispita, nego radi razumevanja sadržaja, radi analize, radi učenja nekih sposobnosti koje će vam kasnije u određenom periodu života značiti, čak i ako se ne budete bavili diplomatijom bezbednošću. Dakle, koristite maksimalno svaki trenutak svoga boravka ovde. Ja vam želim svu sreću u tome i s obzirom da ću vam biti profesor na prvoj godini, viđat ćemo se i svakako ću moći da vam prenosim i dalje znanja i neke savete u tom pogledu. Hvala vam na pažnji.